Čini mi se da se deci jako dopada ova radionica, da je pre svega interesantna, da oni pokazuju svoju kreativnost i maštovitost pre svega u radovima koje su radili od otpada drugog dana koje su sakupili i koji će biti izloženi u Centru za kulturu. Što se tiče same pozorišne predstave, to ste mogli da vidite danas u saradnji sa decom, kako se ponašaju, da li prihvataju sve ovo što sa njima radite. Mislim da će to biti vrlo interesantno dok uvežbaju i sam pozorišni komad koji bude prikazan 25. u Centru za kulturu biće ovako za učenike veliki izazov i motivacija da se mnogi uključe i nastave sa glumom. Pa mogu reći da je Smederevo za nas najlepši grad, da smo rođeni u Smederevu, živimo u Smederevu, radimo u Smederevu i postoje i lepši gradovi, ali za nas je najlepši. Smederevo pruža velike mogućnosti za goste koji dođu sa strane iz razloga što je Smederevo bogat grad, bogat mnogim prirodnim resursima koje mogu da vide ljudi koji dođu, na primjer vi iz Berlina. Videli ste našu tvrđavu smederevsku, ravničarsku, najveću ravničarsku tvrđavu u Evropi. Imamo vilu Obrenović, imamo izuzetno lep trg, tako da svaki gost koji dođe u Smederevo može da uživa u gostoprimstvu Smederevaca i lepotama ovog grada. Pa, projekat je bio vrlo interesantan, znači u saradnji sa gospođom Šuvaković, kad smo čuli da se radi o ekološkom projektu, a Nemačku i Smederevo povezuje reka Dunav, mi smo odmah prihvatili ovaj projekat zato što kod dece treba razvijati svest o očuvanju prirodne sredine, pre svega očuvanju vodenih resursa. Pošto je grad Smederevo na obali Dunava, a jedini je grad u Srbiji koji učestvuje u ovom projektu, to je bilo posebno interesantno i nama je ukazana velika čast kao školi da učestvujemo u ovom projektu i da sarađujemo sa partnerima iz Nemačke.